Divno. Hvala ti još jednom, vodim te sad na Borsko jezero, na Bomsko, dobro što nisam rekla. Evo ga, Borsko jezero, nadam se da je vetar malo, jeste, stao je, čujemo se dobro, dobro more, kapitane, kako je u Boru? Pa, vetra je ovde koliko hoćete i dalje. Temperatura je 22 stepena, kao što vidite, lepo je sunčano vreme, ali nije baš za kupanje, tako da danas ovde nema kupača, ali da znate, niste samo vi imali tu sreću da vam u studiju bude Milica. I ja imam jednu Milicu ovde u ovom našem mini studiju na terasi hotela Jezero. Milica, dobar dan. Milica Milovanović je menadžer ovog hotela, ali nam nije u tom svojstvu danas gost, nego će nam reći ono što je najvažnije o Borskom jezeru, pošto mi koji do sad nismo ovde bili, to jednostavno ne znamo. Dakle, ja znam da je veštačko jezero, da nije prirodno. Kad je nastalo? Kad je napravljeno? Pre svega, dobar dan. Borsko jezero jeste veštačko jezero, nastalo je još 59. godine za potrebe RTB-a Bor. Međutim, nastalo je akumulacijom planinskih reka sa obližnjih planina, sa Crnog vrha i Dubašnice, tako da je voda čista, bistra, pogodna za kupanje. Temperatura vode dolazi, leti do 26 stepeni, tako da ko voli, ko traži spas od vrelih letnjih temperatura, može da ga nađe na Borskom jezeru. Pa da, i upravo to, eto, industrijsko jezero, da ga tako nazovemo, je zahvaljujući tome što se nalazi na ovakvom mestu, dobilo priliku da bude i neki turistički centar. Vi sada ovde imate ovaj hotel, ima još tu nekih smeštenih kapaciteta, 4 plaže i koliko sam čuo, 30 hektara je čak površina, to je veliko, to je 31 kilometar, je li tako? Jeste, tako je. Borsko jezero zahvata površinu od nekih 30 hektara, dubina jezera prelazi čak 50 metara, kao što ste rekli, ima nekoliko komercijalnih objekata na Borskom jezeru, naravno hotel jezero, hotel sa 4 zvezdice, konačište Vertigo, par vila ovde i naravno privatni smeštaj i još jedno dečije odmaralište Savača, koje je jako pogodno za dečiji turizam, za sportski turizam, raznovrsna ponuda na Borskom jezeru. Znači, svakako vredi doći danas, kažem, nije za kupanje, a je li ovde dobro noće za kupanje? Čuo sam legendu o čudovištu iz Borskog jezera koje se pojavlja noću. Pa, znate kako, Borsko jezero spada u jedno od najmirnijih jezera u Srbiji što se tiče morskih, izvinite, vodenih struja, temperature, pa je onda, eto, moralo da postoji neki način da se opravda to ne kupanje noću i eto tako je nastalo zapravo i to čudovište iz Borskog jezera koje izlazi noću. Dobro, i na kraju da vas pitam, šta vi mislite da je ključni argument kada nekog pozovete da dođe na Borsko jezero? Zašto treba doći ovde? Pre svega, kao što možete da vidite, ovde je priroda predivna. Borsko jezero je okruženo i četinarskim i listopadnim šumama. Nalazimo se na odličnoj nadmorskoj visini, planinski je vazduh ovde, jedan potpuni mir i sklad za nekoga koja to želi da pobegne od gradske buke i ovog načina života urbanog kojim sada živimo. Mislim, najlepša vam hvala. Dakle, to su vam ove osnovne informacije o Borskom jezeru. U blizini se nalaze i Tilva Roš i Tilva Njagra, koje sam spomenuo tačno u 13 sati. O tome ćemo govoriti, nadam se, u sledećem satu. Opet on. Eto, nije nam rekao uopšte sad Tilva Roš i Tilva Njagra, a mi dalje mislimo na ono, u stvari nije ono, samo klimni glavom da nije ono. Samo levo-desno, molim te. Levo-desno, levo-desno. Ne, e, to, e, dobro. Dobro. Pa zbunili smo našeg Sagića. To je naš kapetan, hvala kapitane.